Terza nije mogao da prečuti da je potkačio Đuričićevu, koja nije verovala šta ju je snašlo. Anđela Đuričić danas je imala obračun sa Borislavom Terzićem, Terzom, za vreme emisije Radio Amnezija. Naime, ona je ubeđena da Terza i ostali reality učesnici namerno hoće da unište njenu i Gastozovu vezu, jer su ljubomorni na njih. Terzić nije mogao da prečuti, pa je ponizio Đuričićevu, koja nije mogla da veruje šta ju je snašlo. Anđela, to što si ti mene provocirao i što lečite lične frustracije na nama, to je vaš problem. Mi ćemo biti najbolji dok ste vi najgori. Terza, ti si loša, a Gastoz je sjajan. Dečko je iskren, za razliku od tebe. Anđela, tata, ajde čuti. Terza, jeste ja sam tata, a ti si folirant. Gastoz, hvala na svemu, ona je moja devojka. Vi imate pravo da kažete, da komentarišete i to je to. Lajkujte video i zapratite nas za još vesti.